Dobro večer svima, hvala što ste došli. Danas je video dan, to je valjda lepo. I zbog toga, meni su rekli da ćemo imati manje ljudi nego obično. Sad, da li imamo manje? Nešto manje imamo, koliko nas ima? 40 komada plus ja. Drugari, znači ovako. Ispalo da ja do sada nisam pričao na temu koja se zove klan. Normalno moji, zvani oni koji su u nebesima, time silaze odande, oni znaju za to iz maja meseca. Ali ja sam bio apsolutno siguran, ne znam zašto. Zbog Kazahstana očigledno, ili godine svoje rade, da sam ja pričao o toj, o klan. Da li znači šta je klan? Ne znate kako znate. A sam u prošlom predavanju ste rekli ono ko ne zna, da zna šta je to, osnov. Osnov, znači ne znam. Sad nije osnov, ali to je stvar koja ne da je neophodna. Da li znate šta je ko? Ne. Eto, normalno žena ne zna, kulturno sedi, ona spremna da sazna pa da vidi šta će li se promeniti. To što se zove klan, što ću ja objašnjavati šta je kako došlo meni, znate kad sam ovako, kako ja to obično, pa se otvaraju kanali, pa silaze, ja se sad potresem, pa moram da se skoncentrišem, što li jesi? U svakom slučaju, to što se zove klan je, kažem, bilo dozvoljeno meni da saznam u aprilu mesecu, 1. aprila prošle godine, znači godinu i dva meseca. To što sam ja počeo da kapiram, a kapiranje to znači ne samo primjena, nego aha, i to aha bilo vrlo, kažem, preterano radikalno, preterano nenormalno. Pa sam ja to u sebi kuvao, znaš, sa svojim aha. Napravim neke recepture, pa sad moram da probam. Na kome ću ja da probati? Normalno na Nataši. To mi je žena Nataša. Ako Nataša prijatelji... A Nataša, nećete mi vjerovati, moja supruga, to je jedna od tih osoba koja oduševljena Rubenom, ali delitično. Zna, ona uvek traži onaj drugi deo. Onaj drugi koji, znaš, kaže, moraš se trudit, normalno. I onda, bili smo u Minhenu. Povodom moje knjige, viđenje sa ovim, sa izdavačem, nije važno, u Minhenu i vozimo se. Vozimo se mi napred, oni nazad, nema veze, vozimo se u neko mesto gde će nas šarmirati, da pokaže nešto, kako treba duhovno živeti, pa hoće da poslušaju moje mišljenje. Možete da pretpostavite, znajući meni, koliko sam bio romantičan. Objašnjavajući, da. U svakom slučaju, i mi se vozimo. Ja kažem, Nataša, daj da razmislim. Da razmislim, ja neću reći za to, daj da razmislimo. I ja postavljam pitanje, kako ti misliš? La, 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 la. I onda meni, ja mislim da je to dobro, Nataša ipak zna mnogo, to je jasno. Stalno sam njegovim. A zašto onda tako, zašto onda tako? I onda mi smo došli do momenta gde je nastala velika znak pitanja, fali nešto. I tu sam ja, rovno kažem, vidiš da fali. E, to se zove tako. Iako ti, la, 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 i onda se vezuje i ova žena, onda za to što, i tako dalje. Znači, koji mi je krenuo, kažem, šeljaka. I onda sam isprobao u Kazahstanu u maju mesecu. U Kazahstanu bio sam tamo, vidim, mislim, daj da isprobam, znači. Ipak Nataša mnogo zna. Ovi ljudi su naši, odnosno mladi. Vidim kako će reagovati na takvu novost. Onda sam došao buđenju ovde, a na buđenju... Je li buđenje bilo? Je.
Jeste li pre toga predavačima jer su bilo... Da, pre toga predavačima je bilo rečeno nešto. Dobro, predavačima mnogo da bi vidio kako će oni žive. Sad tla već evoluirao ili razumevanje nečega već evoluirao, znaš, vreme leti, ja ne stojim. A vi ne znate. I šta sad? Znam sam u travu. U interesu izlečenja svojih travmi sam dva dana pre moj odlazak ili tri dana sam rekao dajte da organizujemo klub. Hvala što ste došli, idemo. Ja pitam, vi odgovarate. To je pravilan način da dođemo zajedno do nečega. Tako mora. Inače ovo neće shvatiti. Recite, molim vas, sad izađete iz svoje kože i gledamo čoveka. Čuli ste za to stvorenje. Dve noge, dve ruke, glava, raznorazne organe namešane. To živi na zemlji. Dajte da vidimo, kad mi kažemo čovek, evo kad kažemo čovek, šta se podrazumeva pod time? Da napravimo kategorizaciju. Šta je čovek? Kažete. Pomoći ću. Šta mi podrazumevamo pod čovekom? Evo, fina. Forma. Znači, ima dve ruke, dve noge. Ima 18 nogu, 16 ruku i uopšte nema glave. Da li je to čovek? E sad, znači, konkretna neka forma, da, je ta koja se uklapa. Ja pišem, kad bi imao čime, ajde. Znači, ja pišem, forma. Forma. Šta još? Šta bi možda moglo da karakteriše čoveka? Duha i duša. Duša. Bez obzira da li znamo šta je, šta nije. Mi imamo neku karakteristiku koju zovemo duša. Ja pitam šta je to, vi ćete reći to je to, što se ne može kupiti. A i nekad možeš, ako da. Usmaknu, duša, bez davanja karakteristike. Duša, za sada. Šta još? Razum. Kad kažete razum, to je malo delikatno šta se podrazumeva. Hoćete da kažete sve. Sve, da. Zato što razum to je forma, način na koji ti koristeš to. Svest. Šta još? Emocije. Da li emocije karakterišu čoveka? Mislite da pas nema emocije? I kad spavate, da li emocije? Imate? Usnu, da. Otko zna? Kod živio. Kad? Usnu. Vi spavate? Da. Vi sanjate. Ste sigurni da u to vreme kad vi sanjate, vi znate da vi sanjate i da doživljavate? Vidiš da ne? Znači, to je van vaša kontrola. Emocije, to je secondary line. To je posledica emocionalnog stanja koji se konstantno menja. Pričamo o parametrima. Ok, umro čovek. Da li je čovek? Ne. Nemoj na sva strani takve stvari. Interesantno. Da li mrtav čovek je čovek? Dok je duša u njemu. Crko čovek. E, mogu da pike? I sad, ovdje slušaj. Moment, crko čovek, treba da kažem. Dragi drugovi i drugarice, ovaj, što da kažem, nije čovek, pokojnik se kaže, pokojnik koji nekada bio čovek. Pa po biološkoj definiciji on više nije čovek. Po biološkoj definiciji on više nije čovek. Po biološkoj definiciji on nije živ, ali da li je čovek? On nije živ, ja to razumem. A
ali da li je čovjek? Ok, čovjek je u komi. Da li je čovjek? Polu. To je pitanje svesti sad. Čovjek u komi nema svest, je li tako? I moja mati ima svest, ona nije žena. Srce mu kuca, radimo mozak, to je na aparatima je. A ste čuli kad čovjek umre pa se vrati? U biološkom smislu je živ. A kad čovjek umre pa se vrati, pa srcu mu ne kuca na primjer 20 minuta? Ili on pomaže? Pa ćete kažete da li je živ ili što? Ne, da li je čovjek u tom momentu. Kad se vratio ili kad je bio u kliničkoj smrti? Kad je bio u kliničkoj smrti, da li je čovjek? Oni su u kliničkoj smrti ga proglasili mrtvi, razumete? Ne, u kliničkoj smrti ne proglašuju mrtvi. Nego tako proglašuju. Posljednje. U kliničkoj smrti nije mrtav. Ali faktički, čovjek se vratio iz kliničke smrti, znači ovako, piše. Rođen kao čovjek, 20 minuta nije bio, posle je toga ponovo bio čovjek. Ne. Mi ćemo ga smatrati za čovjekom, bez obzira. Zato što mi ga prepoznajemo to. Mi ćemo ga smatrati za mrtvog čovjeka. Možda, sigurno. Ili ne mrtvog, nije važno. Znači, to stanje ne definiše za naš čovjek. Ovo je čovjek je umro. Bio čovjek živ, sad je čovjek mrtav. Prepraštite, čovjek mrtav. Svejedno koristimo tu reč. Mi ga prepoznamo kao svoj, u drugom stanju. Šta još? Osim svesti. Intelekt. A intelekt, šta je to? Ako mi moj drug kaže, ja se slažem. Ne važno, to je način korištenja ovog instrumenta koji se zove svest. Naprimjer, čovjek ima svest, apsolutno je ne koristi. Apsolutno, da li je čovjek? Čovjek ne bude. Ok, nek bude intelekt. Šta još? Ne. Sad ću reći. Njegova genetika. Forma je forma, ali specifična forma ili genetika. On je čovjek, a mama i tata su majmuni. Možda je tako, ali nemojte mu kažiti. Znači, on je čovjek zato što njegove mama i tata su majmuni. Znači, podrazumeva se da je on rezultat nekih ljudskih, otkud ja znam, čeka. Naprimjer, ova je genetika. Šta još? Još pa, dajte mi nabrojiti parametre. Karakter, naprimjer. Naprimjer. Šta god imate, trpajte unutra. Ok, karakter. Sad. Karakter. Emocio... moral. Moral. Evo, nek bude. Emocionalno stanje. To nije važno. Šta god? Način komunikacije. Šta god da je. E sada. Kad kažem ja. Šta je podrazumeo? Doživlje sebe. Ko je? Sve to zajedno. Evo. Sve to zajedno. Svaki je drugačiji. Ja sam u komi. Da li ima ja? Ima, kad ja kažem. Ja je vezano za sve. Ja sam u komi. Da li ima ja? Postoješ ja kako ja kažem koji sam živ. Pa, za mene, ja je ja. Ako si se zamerio, tvoj ja je negativno. Okej, matori, vi ste u komi. Ja sam u komi. Da li za vas postoji ja? Da, postoji ja. Ako znaš u komi si? Kako nisam u komi, ja? Ja sam ovako, ja nisam u komi ja za sebe, nego za vas. A za sebe u čemu ste? U sebi sam tamo. Tamo smo bili, ja ti. Da. Tamo smo. Da li, kad je čovjek u komi, tamo, on je čovjek. Tako je. Mislite. Da li bivanje tamo, smatramo sastavnim delom čovjeka. Interesantno da... Tata na službenom putu. Ne. Znači,
Komi si, ko normalni ljudi, u komi, gotovo, tu si. Razmatramo primitivnu varijantu. Mene zanima sad više akcenat na ja. Kad ja kažem ja, šta se pod, šta pod, evo, vi kažete ja. Dajte osjetite šta vi podrazumevate pod ja. Koji delovi vaši su ti koji vi sagledavate za ja. Je li to forma? Da. Ne, to je duša. Više to duša. Sad ćemo komad po komad. Ne, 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 je li to forma, daj ne? Da. Forma za ostale. Odsekli su vama dve noge. Dve ruke. Ja sam ja. Evo, glava stoji, papa je živa, čovječe, neće da ulije ga. Nije si ti. Još uvek ste vi? Ne, ne, pitam, pitam. Ne, ovo nije tri pitanja, ovo je pitanje. Bez glave više nije. Ne, sa glavom, samo glavo i stoji ovo. Ima mozga, kako hoćeš mozga ima, sa mozgom sve funkcioniše. Šta treba mozgu da bi on funkcionisao? Voda, klopa i malo novca, to je to. Evo ovako, mogu ti kažem, molim te. Novinama piše, počelo presađivanje neurona mozga. Ako moj mozak ne sad kod tebe, pa to više nisi ti. Znači, nisi ti. To si, ja sam to ti. Nemo. A ne, ne. Okej, okay, vratite se. A onda bi to s tebi bilo zlo. Čekaj. Ne, razmisli malo. Sad će krenuti diskusija. Nisi imala ovako teško biti. Da, strašno. Ajde ovako. Da mi pratimo tamo gde ja vas vodim, a ne tamo gde i onako ste zalutani. Gde ste vi, kad kažete ja? Glava odsečena, stoji na stolu, ima hrane. Ti eksperimenti su bili urađeni po češko vekove, da li? Funkcioniše super. Da li... Sve u redu, smisli su u redu, sve ste u redu, misliš, sve, sve. Ako hoćeš da osjećaš, osjećaš. Tim fantomnim osjećajima, znaš, kad čovjek odseku ruku, njega ta ruka boli, a ruke nema, to su fantomni, koliko hoćeš. Da, to je matrica. Mene pita, ja vas pitam, da li vi doživljavate sebe kao ja? To je moment. I ako da, onda to izgleda nije forma. Onda šta? Da li forma karakteristika za ja? Ne. Ispada da ne. Da li duša karakteristika za ja? Da. Malo dete koji kaže ja hoću. Da li doživljava svoju dušu kao ja? Ajde, mama, hoću sladoled. To, mislite da to dete koje kaže ja hoću biti, ja hoću sladoled. Da li to dete ima svoje ja? Kako god da je? Ima. A mislite da li ima dušu? Ima. I ako umre prekrštenje... It's okay. Ali da li doživljava tu svoju dušu kao ja? Bez obzira što funkcioniše to tako. Ali ne. Znači, doživljava ja. Nema veze, ne, duša je prisutna, nema veze sa tvojim znanjem o njoj. Idemo dalje, svest. Da, evo to je triki pitanje sada, da li svest sastavni deo tvojega ja? Kad ti kažeš, da li ti podrazumevaš svoju svest? Svest je najbolje. Zato su mene, to će biti malo to interesantno. Spavaš, da li doživljavaš svoje ja? Nemojte da žurite, ljudi moji, to nije toliko prosto, to su ovako stvari. Da li dok spavaš, sanjaš, na primjer, što nije važno, da li doživljavaš svoje ja? Ne. Bila sam ptica koja letela nad morem i onda gledam i vidim neku lađu. Da li u svemu što ja serem ima ja? Ima. Bez obzira što sam bila ptica. Interesantno. Znači, niti forma, niti ništa, nije parametar ja.
a ja prisutno. To je malo idiotizam neki. Ali, u toku sna, znači, čim postoji svest, ja imam doživljaj ja. Čim postoji svest, ja imam doživljaj ja. Pitanje, opet, trik pitanje. Da li možda jest, da li je možda svest je tvoje ja? Ha? Pogledajte, vi ćete sad odmah konfuzija. A sad dam primjer, pa onda ćete vidjeti. Više puta bilo. Hoće hladno? Slušam. Lili, normalno, ko bi još? Lili udario grom. Pa se desilo se. Zato što je jedan normalan grom neće uvijek. Zato što nabrga grom. Ali, udario grom od 100 miliona volta, što je za nju ništa. Ugasila se žena. I onda se probudila. Apsolutno ne prepoznaje sebe. Priča o... Traže svoju kuću. Ja sad primjer kažem koji je realan. Traže svoju kuću. Divi se zašto je tu. Zato što bila u Grčkoj. Ne zna šta je auto. Gde su konji. Poplašena. Gde su njena deca koje se zovu tako tako. Priča grčki. Za konkretni slučaj. Sva u panici i tako dalje. Da li ta Lili ima svoje ja? Mašte glavu, mašte glavu. Nego? Nego je dobila jednu svesnost koja je došla od neke druge. Znači svest tvoja. Je li tvoje ja ili ne? Mašte kakva je svest. Mi smo napisali svest, ali nismo definisali i sad se i savremena nauka bavi šta je to svest. To je manipulacija čovjeka. Govori se o nekoj svesti koja postoji na nekom nivou, kako da vam kažem, kako informacionalnom nivou. I da mi svojim rođenjem jedan deo te svesti dobijamo, ne znam na koji način. I ona kao bojagi postaje naša, po znacima navoda. Jeste gori tu kod mene? Da. Vidiš. Da li primeću da osim vas niko ne priča? Neću da pričam. Ne. Apsolutno. Znate kako se vidi? Ko je prvi put i ko zna da tamo ima slojeva. I sada meni citirate što je lepo, to što ste kulturno čitali. Pa kažu da ima ljudi koji progovore neki jezik koji nikad nisu, posle kome. Okej, sve to znamo. Mene zanima samo prosto pitanje. Bez obzira šta god kažem. Lili Kre od jednog Grkinja od pre 200 godina. Mene zanima da li Lilino ja prisutno. Ili to novo ja? Nije promenio sve. Koja nije? Je svest? Njena, njeno telo, uši, oči, sve je tu, samo sa 100.000 volti, ali mozak je njen, valjda sve sastavni deo mozga, kakav god da je, sve je njeno, gde li je? Nije. Kao da sad nije što? Da li sve, grčki, da li svest, da li je sve sastavni deo ja? Nije. Znači i svest se može menjati. Sad ću konfuziju. Svest je možda sastavni deo inače ja, koji nikako nije vezan za Lili, konkretno. Znači, da li je njena svest, je njena svest. I tu ćete vidjeti. A gde je onda ona? Posle Munje. Ovo je uvođenje u šizovino neko. Mi polako tonemo. A vi bih hteli da ostanete na celu štiri prosječke. Ovo je neki rascep. Niko nije znao, nikom ne moj reći da slučajno kod Rubena raste. Svi misle da ovde Rube cvijeta. Intelekt. Lili pročitala knjigu, ona ima svoje ja. Lili, naprimjer,
Лили прочитала другу книгу, има трече я. Лили дошла код мене, ја такав какав јесам, никакав, ало одлично лони, преломио сам све книге, што ќе там дојдам од вас да урадим. Где Лилино ја? Постои ли не? Не. Не. Мислите, немојте журити, дали Лилино ја статично стане, динамично стане. Ако динамично стане, онда кад ти кажеш, ја, што ти подразумеваш себе као статуја од јуче? Ти ни не знаш што ти подразумеваш. Ти кога кажеш ја, ти немаш појма да е данас данас, не е јуче. Ти још увек живиш во јуче. Значи, интелект сигурно не е дефиниција ја. После ќе му збијаме све заедно. Генетика. Лили, ви кога кажете ја, дали ваше ја подразумева конкретно мајку, конкретно к тату? Што го да е конкретно? Не, ви не ќе може сигурно поново да се родите, тоа јасно. Али ако одсекли смо главу, знаеш, се чему так така? Ако ги наследило тате и маме доста ствари. Генетика, сигурно. Колко е тоа везано за њено ја? Ја би требало да буде некој ко вози ауто, јел? Дивер, ако ауто е некако позиција, онда седне возач, то е ја. И он постаје састанни дел автомобила. И он дрнда тај ауто. У зависности од тог возача, ауто се понаја. Тако е. Сигурно, ауто е направлено у конкретној фабрици, од стране конкретног инженера, на тој ставане компонент, значи, ето е генетица, генетика. Ауто се не менја, такав каков е. Али возач, дали се такоѓе прави у фабрици? Тој питам. Можда не. Ако возач може да се замени, но што она муња, буде генетика не е характерни дел ја. Карактер, јасно не, не е важно. Емоционалност су веќе сад, то су после то. То су веќе они механизми кои покречу од тоа мудро. И ви знаете, ја сам нормално. Шта значи ја? Имам потпуну асоциацију, дуалити, како се каже? Дуалити. Обрнуто. Некомпатибилност, например... Обрнуто, ма како супротност? Србија обично се само супротност. Супротност од супротност. Согласно. Например, некој компатибилност, а некој. Ја доживлявам овог човека као врло, као себе. Лупета. Близанци! Ето, пример, близанци. Знате да су они страшно везани. А кои близанци? А? Кои? Едно јачани. Ма колко од јачани, откуд ја знам? Неколико јачани или једно јачани, без јачани. Ми е важно. Близанци осеќају један другог, они тако кажу. Интересантно, да, не само осеќају, доживљавају. Чак били су случаји, цел филм је био, знаш, два брата у кратко. Једен у Америци, једен у Канади, који су, сад имају по 70 нешто година. Значи, куќа су купили, дрво у центру, она клупа, да? Направлена на исти начин, дизајн дворишта исти, жене имају исто име, изгледају врло слично. Нихове никад се нису свели, а кад су се нашли и свели, то је било чудо. Копија, пресликано, ово не изгледа. Начином живљења, спортом кој се бави, све је било овако. Један и други су рекли, зато што они су знали, да су били збуњени цео живо, зато што имали чудан осјећај да ја нисам ја само. Знаш, има тако. Шта то значи? Значи, моје ја доживљава, и није важно колко јачано, и туѓе тело. Колико онда моје ја, моје ја? И шта је то? Uopšte, to ja, kad ja podrazumevam, kad ja spavam, kad sam ja, otkud ja znam, galen neki, kad ima veze sa čovekom, realno, šta se podrazumeva pod ja? Tu su se ja zaglavio. Osećaj. Osećaj. I od tog mog galebovskog ja, potpuno šašao, ja dobijem, pazi, perfektni osećaj. Još i galebovski, ne svoji.
Ja nikad ne letim, a galeb letim. Imam galebovske osjećaje, doživljaj vetra, temperature. Razumem galeba koji leti prema meni, znaš. On meni reče, ja njemu reč galebovsku. I to razume. Sve, ja sam potpuni galeb u snu, ali ja jesam galeb. Čudno, trebao bi da budem čovjek. A ja jesam galeb. Probudim se i još se žalim za što nisam galeb. Znaš što ovo liče čoveča, bio sam čovek, ko zna ja, konj. A mogu bi da budem galeb. Znači, moj doživljaj, ja, nikako se ne vezuje za mene ovakav kakav jesam. Dajte da vidim, rodilo se dete. Sad ćemo mi... Evo! To tako se rađe dete. Ko ne zna, sad zna. Da li on ima formu? Da li on ima dušu? Da li on ima svest? Nemojte žuriti. Da li on ima dušu? Ne, ima. Rodilo se dete, rodilo se mačka, rodilo se pas. Čime se razlikuju osim forme? No, na primjer, mačka isto ima dušu. Neku svoju mačku dušu zna. Priškam čelo se. Vidite da se ne razlikuje, znači svesti nema. Da li ima intelekt? Ne. A moje? Ja, to nema, i kategorije je više nego što ti kuraš to je. Pa meti je ono... Ima instinkt? Čime se razlikuje intelekt mačke koja je stara jedan minut od intelekta deteta koja je stara jedan minut? Materijalist, mače si sa manjom budu. Intelekta nema. Intelekt se pojavljuje u toku razvoja. Genetike, da li ima? Karaktera, da li ima? Nemojte žuriti. I ne znamo što se podrazumeva pod karakterom. Ima specifike. Ima specifike, nema karaktera još. Ja ne mogu da letim zato što nemam krila. Da li mi je u karakteru da ne letim? Da li mi je u karakteru da ne letim? Da li mi je u karakteru da hodam? Ok, prosti. Pazi, nema gluplje pitanje. Vrlo teško ćete naći. Da li mi je u karakteru da hodam? Ja imam specifiku hodanja, da, zbog genetike, konstrukcije, forme, a da li u karakteru da hodam? Nema karakteru. Odlično. Šta je to? To nije važno, to se formira. E, sasvim dovoljno, emocije i tako dalje, to su već instrumenti koji se koriste. Obratite pažnju, znači kad se rodi čovek, on ima formu, on ima dušu, on ima genetiku. Da li on ima svoje ja? Minut vremena star čovjek. Da li on ima svoje ja? Ima i tekako. Ima i tekako. Onda šta je to ako on ima? Čak i da ne zna da ima, zato što svijest mu nije razvijena. Da li ima ja? Tu ćemo stati i sad ćemo priči galebovskim lednim putevima. Pa ćemo se spojiti. Znate standardno, brojao sam onaj dan linijne ćelije, ima 75 trilijarde. Toliko. Boga da. 70, ja ću napisati lepo izgledati. Ovoliko ćelije ona ima. Lično sam prebrojio svako. A možda dva mjesečno, dva puta mjesečno brojio. Evo, milijardu ti treba 19 i po godina. Obratite pažnju. Kad se Lili pojavljivala, ti si se kod mame, jel, se formirala? Da, na sigurno. Znaš, tatina ćelija i mamina ćelija su se spojile.
To se zove čanijska ljubav kod njih. Spojile su se. I krenule da seksaju. Taj čanijski seks ide nenormalnom brzinom. Tu stopa nema. Jedna optič, pa se rodila druga. 4, 8, 10. Znaš kako, koliko ima tu da se... Ja sam pomenuo, otkud čelija zna u kom pravcu treba da se deli. Zato što kad je ustane i narod te gleda, on nikad nije te video sa te strane. Stani, stani, evo. Ovde ima sigurno neki 5 milijarde čelija. Zašto forma ove ruke taka? Ne ruke. Više u genima. Ti hoćeš reći da u njenom genu ima fotografije buduće lili? Ne da ima, nego ima razlog. I ja sam tako pravilno, nepravilno mislio. Pitanje. Ok. Gledaj, čelija se deli gde piše u genima. Okej! Deli, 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 deli. Odjednom ova, ne znam šta joj je. Šta li je pisalo tamo posebno što ovde nije bilo pisano posebno kad su bile zajedno u istoj što je bilo pisano isto. Ova počela da se formira u ok, u čeliju oka. Onda nema logike, zato što u njenom genu, isto kao u ovom, zato što podatak imam su isti, pisalo potpuno isto. A ovo počelo da se formira lupetom u kosu. Tečeli su različite. Pa tamo u genu piše da su iste. Mislim, gen, po logici oni bi trebali da se formiraju u, li, u, u isto. A one totalno menjaju svoju biologiju. I to vrlo organizovano grupisano. Ko definiše kaka čelija treba da ide odjednom, kad je rođena na istom mestu, u istom pravcu, od istih tata ima, odjednom ova čelija počne da se ponaša ovako. Pa to piše i njenom genu. Ne, ona je oko, ja postajem kosa. Ona postaje jetra. Ona postaje, znate kako? Ko definiše kvalitet same čelije? Ako u svakom genu piše isto, na osnovu čega se definiše da konkretno ova treba da se ponaša odjedno drugačije? I tu... Lanac je isti i kod vas, i kod mene, u tome je stvar. Mi smo bili zajedno, žena, mi smo zajedno. Znaš, mi smo zajedno. Imate lanac? Osjećate moj lanac? Radoveš, i onda smo se podelili. Mi smo iste, mi smo blizanci. Želite, jedan će lanac biti oči, drugi će biti majče. Imaju kromozomi u DNK lanac. Ajde, krenemo to. Okej, znači imamo jedno oko i jedno jetro. Ona ima više organa. Kako tako? A, komšinski. Nema logike. Ona ima, koliko organa imaš danas? Ostavimo još formu. Okej. Forma, znaš, tamo je fotografiji. A kvalitet sami čelije? Majčin, ovi. Okej, okay. Ima, otkud ja znam, 100 organa tamo, različiti kosta čelije. Ali ima samo 5 vrsta čelije. Samo 5? 5 vrsta čelije. Samo jedan žive od rođena do smrti, a ostale se menjaju na 2 minuta. Po 28 dana. Ko definiše to, ko živi, ko umire? Pa onaj koji komanduje. Ako DNK, isti kod vas, isti kome DNK. Ne kod vas, mi smo čelije sada. Što vi treba da crkne taj jedan? Mi govorimo o reproduktivnim ćelijama. Postoji jedna nulta reproduktivna muška ćelija i ženska od koje sve počinje. I one se sjedinjuju. Znači, muška ćelija nosi pamćenje od pre 6.000-7.000 godina u tom malenom kromozomu. Takođe i majke. Pamćenje čega? Pamćenja fizičnog izgleda. Okej, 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 okej. Znanja, čak i... Slažem se, slažem se. To nevjerovatnom kombinatorikom će se stvoriti novo jetra? Jetra. Ovo žena ne razume.
Jetra se razlikuje od oka ćelije sama. Zašto ova konkretna odjednom devirala u jetru, a ne u oko? Kad bi svi bili... Govorimo o programu koji je zapisan. To je porno. Zapisan je program da se 21. dana, na primjer, počne iz nekog listića, sad da vam ne pričam iz kog listića, se razvija srce, na primjer. Odlično, što se nije razvijalo tu? Zato što je programirano da se i kura to da... Shit! E pa sad, ajde sad koje programirano... Navigacija! Ne, ne, slušaj, slušaj, ne, vi ste u pravu. Problem u tom programiranju. Samo u tome je problem. Nikako, šta mi ste, ja nisim imao te, ovaj... U čemu je što? Što definiše kvalitet same ćelije? A kvalitet ima x količinu. Ko definiše kad su kodovi potpuno isti? Zapisano i tu, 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 i to zapisano potpuno isto. Možda je tu neka energija možda, pazite. Sad genetika tu ste na mojoj strani. Definisano. I tu ostanite. Sad ću ja reći, pa to, zajedno smo došli. Stvar je u tome da se to zove klav. E, to je klav. Pa što ne rekao, šta? Andra ti naš toga nas. To se zove kla. Šta je kla? Nije ništa drugo nego apsolutni softver koji nema niti tela. To su sklop signala ili, kako bi rekao stručnjak, to su protokoli. Znači, kakva je ona, i zavisi kakav je klad. Prototip njen. Obrat pažnju. Prototip. A u tom prototipu, to je zapisano, neukjeno. U tom prototipu postoji kao projekat ovakav. Kako se zove, jesi izvinjam? Vaš projekat, kako se zove? Boga. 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 Pa kako se mislim? Postoji Boga projekat. Ostavimo gde za sada. I boba, kad krene da se formira, sve funkcioniš kao bežični internet. Ćelije je, ajde, lupe nam sada, kompjuter. I taj takozvani kompjuter, to je mehanizm, pazi, on radi, on živ, stalno prima signale. Klad. Klad diriguje šta i kako. Pogledajte. Ovde ćemo sjeti, da vidimo sada kako napravljen universe. Baš sam juče pričao ovdje mojim drugarima iz Moskve, dakle imamo drugove iz Moskve. Slušajte. Sunce je ovako kako je. Naprimjer, ovoliko. Na 24 metra se nalazi Zemlja. Ovolika. Sad ja maštabiram. Da? Na metar i po stoji Merkurij. Merkurij. Ako mi pričamo o gravitaciji Sunca, Merkur treba odavno da nestane. Zašto? Ako je... Ako to što održava sistem u balansu gravitacije oko sebe, onda čisto da znate, ako je Sunce ovoliko, onda Pluton, tako se kaže, Pluton, Pluton, se nalazi na 2,5 km od ovog Sunca. I opet se vrti oko Sunca. Znači, ako ovo Sunce u stanju gravitacijom da drži jedinicu na 2,5 km, Merkur na ovom rastojanju, Venera, Zemlja, sve bi otišlo prema Suncu. Zato što oni se ne vrte tom abnormalnom brzinom da ne bi privukli. A ono vidi, sve fine se vrti. I ni Merkur ne ide ko idiot oko Sunca. Da, on brže ide zato što ima mali put. Ovako ide. Po logici te vrti, se vrti ovako, ne normalno. Ni Pluton ne ide mnogo sporo, kad ti pogledaš nekog celog Pluton treba. I on ide skoro istom brzinom, znate. Samo duži put radi. Tu gravitacija ne radi. Dobro, to naučnici znaju. Gravitacija, to je potpuni apsurd. To nisu te snage koje drže, održavaju sistem. Plus, mesec, čuli ste za to. Ovo niti pada, niti odlazi. A po svim zakonima fizike, on treba da ode
Не може да буде одржаван на тој брзини од земле, плюс, само са едно фацо. Не може. Због физичких наших закона. Плюс ту брзину, та овај, треба да оди. А он, не само што оди, одједно се приближи, потом се оддали. А истовремено се врти истом брзину. Како то? Наузо, идемо дали. Галаксија. Чули сте за доста пут сум објашњавал. Има неки центар, која није ништо друго него звезда, без обзира каква год да јесу, јесте, црна рупа. Ша го даје? И та звезда, па није она једина, бајте, та звезда држи око себе 200 милијарди звезда са својим метастазама кои се зовут планете. И све се то врти око једног центра. Кад би то била гравитација, вама јасно, да? Зато што ово се не врти овако, а овде споро или обрнуто. Све се врти со истом брзину. Онда ово би све нестало, а онда би одлетело. Систем не може да се стејне. Се стејне, како скажа? Да обстане. А оно не шляка. Кад ти погледаш у центру, тамо не вишта. Тамо нема ништа. И све едно шляка. Гравитација, сигурно, није та снага која одржава све то у систем. А истовремено, брате, кажем, све то функционише као систем. Кој? Нити иде брже, нити иде спорије, све функционише, има своје рођење, има своју смрт. Исто ко ваше ћелије. Дали очите да кажете да постоји генетски код код планете, и планета тачно зна како треба да се понаша. Ако су нас и вас преварили, не зато што су преварили, зато што цивилизација не е толку развијена још увек, да би знала да се то контролише remote. Да ја постоји генетски код, на основу генетског тога се развијаш ти такав какав је. Онда, у целом свемиру тога нема. А свеједно постоји. И то е кава. Све то функционише на основу управо тих сигнала који постоје. Значи, свако постојање на овој планети, у овом систему, составни део нечега. И он се понаша, шта год да је, и ви, и ваш срце, и он се понаша у систему адекватно и адекватно согласно со структурум система, како он очекује ви да се понашате. Значи, ви сте таква, ви сте таква, зато што систем клан одлучил сигнал да је то најадекватнији у овом моменту. Не причам дали важна или не. Дали ви сте таква, зато што клан адекватно. Чисти интернет. На крај крајава, интернет је и резултат корачење човека у то, он то зове науком, што је супер. Само још увек на простом ниво, та интернет, безжични. И шта ствар, мој компјутер, сад ћемо питите шта је то, процесор, наш, made in China. Додатни софтвери, постоји потпуно иста ствар, знаш. Сад сам рекао то, зато што ми ћемо сада додирнути овај ред. Мој компјутер се понаша потпуно исто. Он постоји и долази софтвер, сигнал или ти који испред њега да радиш. Дали тај компјутер има своје ја? Исклучиво кад ти софтверски. И то је софтвер, знаш, ти притиснеш некој сигнал и раде. Формираш то што се зове ја. И он ће перформирати адекватно својим параметрима. Значи, ваше ја адекватно овој структури. И ваше ја дефинише саму структуру. То не значи да сте ви исти, не. Искористија си компјутер, оп, он је нешто научио. Променио свет, променио интелект, ту се нешто попунило, чак можда форму, вадио си једну карту, ставио си друго. Знаш, иде корак даре.
Znači, ja je to koji je u konstantnom razvoju. Znači, pojam ja ili signal ja, klar, to je dinamični proces, a ne statični proces. Znači, kad ti kažeš ja, ti ne misliš na sutra. Trebalo. Definicija tvoga ja, faktički, ne samo sada, ne samo juče, tek ne samo juče, nego sutra. Onda znači, da pitamo našu Lili koja je nadrgala i bez obzira na to. Recite mi, molim vas, ja pitam Lili odgovara. Lili, da li ti znaš kakav je tvoj kla? Pojma ne. Pojma ne, odlično. Tvoje ja je u stvari bogatstvo parametra tvoga kla. Da li ti znaš onda kakav je tvoj ja? Vidi kako ja postavljam, kakav je tvoj ja? Ne znam se kako ti, kakav je tvoj ja? Ja bih rekao, koliko je bogat tvoj ja? Normalno ti znaš, da. Poznamo svi. Ko ne bi hteo da sretne sa bogatstvom svoga ja? Pa onda pitam sad drugačije, a vi odgovorite, da li ste vi zadovoljni sa svojim ja sada? Po završenju ne znači da sam u traumama, znak, pogledao sam, ugledao sam što sam ubilo. Ne. Taj vaš doživljaj ja, što vi imate, da li ste zadovoljni sa njim? Sada da, ali sutra već ne. Ja sada ne. Obrat pažnju kako žena počela odmah da prihvata potpuno drugačije sama sebe, ja, kad samo pre sat vremena nije imao pojma. Što je interesantno? Tako sam ja isprobavao. Interesantno da do sada nije bilo ni jednog čoveka, na tim primjer, ja to pratim, znaš. Čim mu daš klap i on ukapira da njegov ja nije u njemu, nego način korišćenja sebe, koje može da bude bolje. Sve klika, on više neće svoje, ja hoću. On hoće ja da bude drugačije, bogatije, adekvatno softveru. Što je mnogo lepo. Šta to nama kaže? To kaže da ste toliko bogati. Ne znači pametni. To je irelevantno. Ti možeš da budeš pametan kad hoćeš. To je samo instrument. Intelekt. Zato ti imaš parametar, svest je sve. Ali svest nije definicija tvoga ja. Zato što tvoj ja je software, klav, koji konstantno dolazi. Koji definiše tvoju formu. Zato svaka će lijepo slušati to. I onda vi ćete me pitati, ko što i pitate, sami ne znate. A kako je drvo? Dočepan koga! Razumeš? Kako, čime, čime? Eto, kad biste vi mene pitali, ko što ste sada pitali, ja bih rekao ovako. Zato ti imaš svest. Instrument. Samo instrument. Što nema veze sa pametom, kako ćeš ga koristiti? Svest je instrument, on će performirati. Intelekt. Što znači? Kakva će biti Lili u odnosu na svoj ja kla, zavisi od načina kako će operisati njen intelekt sa njenom svešću. To je taj vozač koji voze autobus. Autobus je isti. Ima 1000 znakova, to su skla, put je kla, znaš. E sad, u zavisnosti od profesionalnosti autobusa, vozača, ti ćeš imati kvalitetnu vožnju konkretnog autobusa. Izađemo, gledamo, dva autobusa se voze. Kaš kaže, ovaj autobus je debil. Ovo je čovječe, normalan autobus. S polja to izgleda kao autobus.
Znači, to je autobus. Autobusica. Ali na osnovu autobusa i vožnje ti kapiraš kakav je vozač. I ti kažeš, ja što je glup čovek? On treba da uradi ovako, ovako, ovako. Otkud ti znaš kako on treba da uradi? Kad to nije tvoj autobus, ti voziš trolejbus. I on iz svog autobusa, gledaj, kažeš, pogledaj budalu sa rugovima. Razumeš? I tu ljudi nailaze konstantno na nerazumevanje. Ocenjivanje, procenjivanje jedan drugog, što se tiče gluposti, ne razumejući da su pla potpuno različiti. I pametan čovjek je taj koji performira, tako se kaže, performira svoju vožnju adekvatno automobilu koji je on. Ne možeš, da prilagodiš, ne možeš biciklu da voziš isto kao autobus. To je bicikl. Znači, a da pitamo Lili. Lili, direktno u lice te pitam. Da li ti sama sebe smatraš za autobus? Pa... Pa recimo. Ili za bicikl? Gabriela, možda nije. Znači, kad, od sad pa dalje, kad ja pitam. Da li vi znate ko ste vi? To ne podrazumeva ko sam ja. Nego, ta moja konfiguracija. Koja vrsta vozila je to? Obrati pažnju, znaš šta sam ja uradio? Ja sad sam ostavio sve šta imam, ovako sam izašao iz njega i gledam sa pozicije svoje svesti koje nije vezano za sve ovo, ne samo za svesti. A kakav je to, kakav sam ja vozno sredstvo? Ne dobar, loš. Da li imam 3.4, kakve su moje performanse? Da bi ja kao vozač, svest, mogla bi kla, koji je adekvatan, koristila bolje, pravilno da vozim biciklu, autobus i tako dalje. Kla ili znanje o kla, znanje o postojanju kla, daje vama, vaši svesti intelektu, da se izdvoji iz svega i sve ostalo posmatra kao mašinu. Znači, Lili je mašina. Sama Lili kaže, ja sam mašina. Mislim, neki koji me znaju od pre 500 miliona godina, znaju, ako neko kaže, ja sam mašina. Prevodim, nisam ja budala da zavisim od limitacije, od limite, od ograničenja, bilo čega ovoga, samog sebe gde se nalazim. Sam ubeđen da moj glakla, po protokolima, mnogo širok. Znači, moj zadatak, svesti, da ukapiram protokole, širinu, dijapazon svoga kla, a ne svojih nogu i tako dalje. Zato što noge mogu da se menjaju. Kad sam se rodio, nisu bile tolike. Manje su bile, evo ti rezultat. Možda kad bi ja znao svoj kla, sistem operisanja, koji kontroliše svaku ćeliju moju, pazi, bi intelektom bi mogao da utičem na te signale, pa da izdužim svoje noge. Što fali? A možda i ne. I ti zalaziš, poznavanje koje zalaziš u sledeću evoluciju svog razvoja, gde ti ne zavisiš više od svojih sopstvenih emocija, zato što ti njih kreiraš u zavisnosti od vožnje. I nikako ne znači, tvoja misao ne, izašla si ili izašao si iz zatvora, koji se zove to razumevanje ja. Vi ćete me pitati, ali ipak, gde je tu duša? Dakle, to je to. Kad se pojavi čovjek i živi, to je bogatstvo. To se zove život i to traje. To su gomile energije koje se proizvode i žele. Gde se to registruje? Gore. Evo on zna. Taj hardware ili memory drive, taj memory drive gde se sve piše, to se zove duša.
ti nis, sad ću reći, nije tvoja duša kako si se rodio. Nego tvoja duša je, specifično tvoje, kako si umro i kad si umro. Tek onda, sa koferima, ta duša, znači, proživjela sam u ovom čoveku, sve sam vidjela. Sve. Idem drugo. I šta? Idem ja tamo da odnesem ove kofere. Evo, došla je Lili. To. Znači, duša samo sve piše, piše. A šta će da piše? Zavisi od svjesnog intelekta, korištenje koga. Tako da ti kad se rodiš, evo, svi misle da ja sam se rodio sa dušom. Da! I kompjuter kad kupiš novi, on ima također svoju memoriju gdje piše sve, ali ona je prazna. A posle kad to je tamo je napisano, te memorije koje su, to je rezultat tvojeg života. To je duša. Umorio sam se od njega. Pitanje ima za sad? Taj kvar, je li to neka skraćenica na 400 tamo? Objasnit ću. Odlično pitanje. Zašto kvar i šta to se zove? Zašto se zove kvar? Odgovor prost, nemam pojma. E tu ja moram da se odgradim. Ja sam samo mašina. Šta se... Ja sam samo mastrije, postoji dovod, postoji internet, postoji taj isti kla, to je kao, to ti je kao podatak informacije, ti možeš ti dobiješ. Meni je rečeno, ne znači vam rumbe, znaš kak, meni je rečeno. Znaš što ti misliš, ja sam sebe ismišljao sve ovo, ili Nikola Tesla sebe ismišljao, znaš kako, a što bi ja smišljao s drugim? Kupilo je interesantno, znaš, znaš kao... Kako se zove ta stroja 220, ona šta ti si? Neizmeniša stroja, kako lepo zvuči, neizmeniša stroja Nikola Tesla. Tako ne ide, odjedno... Preko kola je došlo. I on je registrovao to, zato što došao do momenta kad može registrovati to. Ono je dolazilo i pre, nije se registrovao. Kao moj telefon, koga nemam, evo Lilin telefon koji ne registruje poziv, na primjer telefona, evo Ane. On ga ne registruje, ali njegov antena to prima. E sada zamislite da odjednom nešto se promeni, opa, i on počeo da registruje. Isto tako. Tako, sjetiš što sam rekao, sve u svemiru poveza i sve je u, ne u harmoniji, u pravom progresu. Ništa ničemu ne smeta. Znači, evolucija, to je sastavni deo promjena svega. I došla moja primitivna evolucija. Shit. I kako se te zove? Ajde kao klas. Wow. Shit. Kažem, šta? Ja normalno pomenem, a šta je to? Na njihovo. Na njihovo, da, što zvuči valjda tako. Kla, znači nemoj da šteći, što je to. U svakom slučaju, meni je rečeno kla. Ja ne komplikujem, ja sam sam na mašini. Kako je se to zove? Kla, ovo, ono, Zoran, Dragan. Meni je rečeno kla. Ok? Najvažnije je da to mi dalo, ne odmah, onda ovoj mehanizmi, ovoj aha, a šta ako, aha, šta to znači? Ova dva odmah počne da se modifikuju, aha, znači ne treba, kad bi ja to povezao s ovim, obrat pažnju, novi načini korištenja dolaze. Onda probaš, dajte probaš na njim, i kod vas će biti isto. Realno, oni koji nisu znali, vi ste danas evoluirali. Samo zato što kod vas ovdje ušlo nešto, čak nije bilo. I to što ušlo, to počelo da zauzima svoje forme. Neki majmuni, posle moje lekcije, odlično su razumeli, muž dođe kod žene, kaže, ja sam sve razumio. Moj klan nije kompatibilan sa tvojim. Ćao. Ćao. Čuo to? Pazi, moj klan nije kompatibilan, šta ću ja sad?
moj klan je kompatibilan sa tvojim. On već zna, znaš, ko sa čime, molim vas, nemojte tako malo misliti, okej? Okay? Sad kola odjedna bi, znaš, ja te obožavam, ali kola mrzi tebe. Ja znam da si super čovjek, ali iznutra povraćam se po kola. A ne mogu da se otarasim njega, znaš, šta ću sad? Još treba da ga žališ, znaš, Kla ti je izvor svega za čoveka. Nemojte misliti da kla ima samo čovjek. Sve ima kla. Sve softverski povezano. Pitanje? Šta geni rade u toj situaciji? Čemu slušaju? Geni definitivno daju mogućnost u formiranju autobusa. Geni je production, fabrika. Koji moraju pod kla da oformiraju nešto, u zavisnosti od kvaliteta materijala. Znači, kla utiče na njih, da bi se... Isključ, kla formirate, u zavisnosti od kvaliteta materijala, genetski zapis, kod, da ja tamo bilo, tamo neko se obesio, hvala Bogu, stres je bio, gen zapis. Od tog materijala se zna, ovo ne može biti etion. On može iz tog materijala da se napravi isključivo autobus. Viš da se autobus? Autobus. Znači, avionski kla ovde ne dolazi. Ponekad stvarno biva. Zato što ja sam, razumijući to, ili tako, počeo sam da analiziram iz te perspektive svoje probleme, ne svoje, probleme sa kojim sam sreo, da ima konfliktnih momenta, kad sigurno nema konflikta, kad kla, avionski, a gen nije u stanju da proizvede avion, na primjer, zato što gen nije jedina kombinacija. Zamisli to u tom genetskom lancu koliko različitih ljudi, materijala bilo umešano. Znači, Peđinski sada je Hristos. Peđinski je Hristos. I sad zamisli, on kao Hristos, kako je nama rečeno, da je to tako, okej, okay, tako. On je, na primjer, napravio decu. Ne znam zašto Hristosu nije bilo rečeno kako što radi, ali zamislimo da je Hristos ipak nije bio toliko naivan. Da kada je čovečanski živio, mislim. I on je napravio decu. Obrati pažnju. Čovek u sebi nosi avionski gen, znači titanijum, zato što taj prošao i tako dalje. I onda trte, mrte, 20. vek, 15. koleno, njegova majka bila ovo, pa se pomešala sa onim, pa je ovo, znači, i faktički ovo je, u kompoziciji tog genetskog koda postoji titanijum, mogućnost aviona, to ne aviona, znači, nešto fenomenalno, i virusi. Pet njih, ubica, samoubica ili lenšnina, nije važno kako, sad ja ćemo karakter. Znači, vidi kako je konfliktno. Kakav kla bi mogu da formira od tog materijala i kakav je materijal? Potencijalno ima avionski element, ali da li će moći, da li će ga formirati? Ima 10% aviona u sebi, vazijonskog broda. I 90% kombinacije drveta plastike. Pomešalo se. Šta mislite kakav kla će biti tu? Šta može od njega se napraviti? Najinteresantnije što avionski kla element, kompozicija ovakva, također dolazi. Kla ne ograničava beđu da bude plastika. Kla daje mu mogućnost da njegov taj titanijum avionski deo, ako sam bude također hteo, jednopravno ako ne, da dominira. Znači, kla nije ograničenje, nego mogućnost i modifikacije svoga gena. Zato se vi razlikujete svoje mame i tate. Hvala Bogu. Ta modifikacija nije to genetsko određenje, to je genetska predispozicija. Ali nije ograničenje. Možeš, hoćeš 4 ruke i to možeš. Sa
kosa izraste. Za koje vreme? Pa za mesec dana ovolika kosa izraste. Vidiš da sve radi. A šta ako si u stanju, obrat pažnju, sličan signal ka deljenju, na primer, da pošalješ u određeni deo druge ćelije, pa napraviš konfuziju. Naučnici to rade. Ne putem signala, putem hemije, ali dobijaju rezultate. I evo te, op, odjednom ruka krenula da raste. Sad, da li ćeš, ne verujem da teđe kao Hristos, bih hteo da ima četiri ruke. U svakom slučaju, ta kombinacija vrlo često napravi haos kod čoveka. Zato što nikomu nikad nije objasnio, nije objašnjao, ti moraš da budeš dobar čovek. Kaže, da, šta treba da radim? Da slušaš koga sve. Dobri ljudi slušaju sve. A oni koji ne slušaju nikog, to su loši ljudi. Hristos nikoga nije slušao. E, dobro ili loš? Osim Bog. Toliko bio loš da su ga zakucali. Je li dobro ili loš? Mogu da. Odjednom Hristos je dobar, pa onda reci, ti moraš da budeš podoban Hristu. Evo ti Hristo primer. Znaš, budi toliko loš kao on. Niko ne kaže, budi dobar. Šta to znači? Ovako, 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 ovako. Aman, ovaj čovek ne može. On nije bicikla, on je avion. On mora da leti. A njima kaže, stani. Ceo dan. Viš što je to dobro, da? To vi odlučujete. Šta je dobro, šta je loše. U zavisnosti od toga. Kakvi ste vi, kakav je vaš klap, kakav je vaš svesni intelekt. I ako sve to radi ko mašina, vi niste dobri, vi ste fenomenalni. Vaša individualnost je... Da li možemo i besmrtnih da budemo? Ne. A ti si već besmrtnih? Ja sam. Kako se zovete? Natalja. Natalja, da li ste još uvek smrtni? Ne. Čekaj, Natalja, koji smo tamo? Rekao je još uvek smrtni. Da. Evo, ovog momenta, da li ste smrtni ili ne? Ne, besmrtni sam u ovom momentu. Otkud ti znaš? Jesi umirala? Nisi. Ja razumem ovu ženu. Misli, ja ne treba... Vi nemate pojma šta je smrt. Nikad ste ni sve streli. Pazi, je li? Iskustveno nisam doživjela. A kako ste doživjeli? Gledala sam kako drugi umiru. I kako umiru? Vrlo teško. Vrlo ti je najlakše. Jako se teško. Interesantno, onaj dan, mislim, stvarno da imam, znaš što, odlično umiru. Vrlo kvalitetno, časni, vrlo kvalitetno to odrade. Što se tiče smrti, svi odlično to rade. Zašto teško? Koji vama rekao da je to teško? Ne znam. Otkud vama to žena? Hoćete da kažemo tu to? Zato što je mi... Iz religije. Kako? Zato što šta? Mi im ne dozvoljamo da umru kako... Iz religije? A šta ako se tebi svi? Odi devo. I onda, ajde, dogovaramo se, u subotu, umiramo, roštilj umiramo. I šta onda? Ko će da radi? Ko će da plati poreze? Ko će da vaspitava decu? Znaš, rano, treba bi, moraš da spavaš, znaš na decu, moraš da spavaš, inače će doći, ko dolazi noć kod deca? Pa druga dobi, i ja po detem se trese svake noći. Da li baba roga dolazi? A što plašimo onda, decu? Zato što mi smatramo da ta forma kontrole radi, jeste radi, pa što vas pitava? Strah. Isto tako i čovečanstvo. Smrt uopšte nije to što vi mislite. Ona uvek dolazi u pravo vreme. Mislite da je uklato zapisano? Najinteresantnije, ne. Ne, klan ne definiše. Služajte mene, ljudi moji. Ja ću prvi da umrem. Sad moram da čekam još. Ima da se mučim i da se mučim. Klan ne definiše smrt. Kraj definiše način vožnje autobusa. Ako pijam, da voze autobus, to je opasno za okruženje, za samu jedan lakše autobus eliminisati. Zato dođe smrt, kaže ko, ovaj, to ću,
A to nije život bez svesti i svesti. Hoću reći, smrt nije pa... A prirodno smrt veze u dobu. Samo čekam da ću dobro. Ne, kad dolazi. Ko? Kad smrt dolazi, osjećaš le. Da. Osjeća, sad ne možeš da televizor počeš kuću, počeš da je došla smrt, kaže... E sam pričao o smrti, onaj zic, ne? Neki možda znaju. Kaže, jedan sedi naučnik, znači 40 nešto godina, sedi uči, pametan i tako dalje, odjednom kuće na vrata. On otvori, stoji smrt, ovolik. Malo, znaš, sa onom kosom svoje. Ko si ti? Kaže, čora sam, ja sam smrt. Jaj, ovoj padne, počne da kako smrt, pa ti si došla, ja nisam gotov 42 godine, nisam zaštitio to disertaciju, imao sam planove, nisam se oženio, pa da je za deres se, znaš ti da, ama nemoj da se dereš, došla sam po papagaju. U religiji da je Bog stvorio čoveka, a grčki filozofi kažu da je čovek stvorio Boga. A ja sam rekao, to što je gospođa snimala na kameru za internet baš, da Ruben ne postoji, treba ga izmisliti. Šta je ovo ništa Rubena? Treba stvoriti, izmisliti. Prema tome, ne da sam Bog, ja bih prvo vama podario život. To je dobro što niste Bog. Dajte ovako. Ali poslovi mi je ono malo smrt. Dajte ja sa svojim neznanjem koliko ne znam i koliko hoću i onda... To nije kraj. To sam sada ja uveo. Ja sam vas danas uveo u ono što se pojavilo pre godinu dana. Mojte misli da je kraj. Te koliko toga evolucije još tu, a neću sad da žurim, nema potrebe, hoću reći kla od pre godinu dana, kad sam udario i brrrr, i sada to nije isto, sada ću ovako razrasta, ja pravim module, formule, načina korišćenja i tako dalje. Drdam, možda ćemo imati kad tad još jedno predstavljanje, evolucija kla. Na sferi sada, ko su sveronje, na sferi sada, da, sferu također menjamo posle tog saznavanja, saznanja u stvari. I tamo ima sada sledeći nivo, dva kla već su napisane, jedan koji su počeli, sad ide drugi. Ljudi moji, 10 i 11. Ponovno. Uf, kako je to dobro. Uf, ljudi moji, toga nema ni u Ameriki. Sad, znači, vratim se, kla ne definiše smrt. Kla definiše način i smisao postojanja. Ne smisao, smisao ti definišeš. Način postojanja. Smisao u tvojim rukama. I ako ti valjaš, ako si ti koristan, potpuno koristan, nemojte misliti dobro, da razumete, koristan, nije važno šta to znači. Sistem ne gasi tebe. Tvoj kla ide dalje. Jeste, ima ograničenje. Gde je ono stanje? Čekaj, evo tu. Sam materijal ne može više da podnese, ali dok ti šljataš, ti utičeš na sam materijal, njegovih 10% Hristov se pretvara u 20%, čime zamenjuje plastiku. Jeste, nikad neće biti on Hristos, zato što novi svet ne traže Hrista. Ali 20% za sebe Hrista, to znači evo ti dodatne, ako su godine važne, još 10 godina mučinja. Zove se život. Drugari, 9 sati. Pitanje. Pitanje. Kako da prepoznamo svoj klas i kako najbolje da ga koristimo? Odlično. Sfera. Najprostije, direktnije. Ja znam, kreiram formulu, vi vežbate. To je gotova stvar. Zašto sam ja hteo sam da čapričem oko? Da biste vi svesno i sa svojim intelektom promenili koncept svoga ja. To je ključ.
I čim promeniš i kreneš da misliš, kao što Natalija će mu da misli, ovako ćeš otvarati. S ovom ženom ćeš sutra da razgovaraš, ona je boginja, gotovo, kažem, ja sam boginja, sam dobila boginja. Zato što, kažu, kako ti se, zato što, ovo spojim sa ovom, evo ti. Nisam toliko glupa da zavisim od sebe. Gde radite, ženo? U jedni zdravstvenoj ustanovi. Gotovo. Ni jednog zdravog u toj ustanovi neće biti, kad kažeš ovako. Nisam toliko glupa da zavisim od sebe. A od koga zavisim? Zašto? Zašto mogu da minjam? Kako? E! Klar. Šta ti je to? Ama, ne se. Još pitanje? Već u softveru postoji osobe koje će se pojaviti. Već se zna. Dakle, za 3000 godina će biti Snežana Persa. Odlično pitanje, direktan odgovor. Nemam pojma za sad. Edition, za sad. Zobradaš? Nemam pojma za sad. Nikako ću da znam. Znate zašto? Ubrzaću neki proces do koga možda, koji može da smeta. Znači, radoznalost, ljudi moji, nije kategorija pameti. Ti moraš da budeš toliko pametan da ne ubrzavaš proces. Ne znači da ne smeta da bude radoznalost. Strpljenje dok ne budeš sazreo do te informacije. Ne znam, čući se. A to je opet sve. Da li možemo i bolesnici koji su izgubili svoje ja, predstavljaju neki otpad, da tako kažem, u smislu... U sistemu? Da. Odgovorit ću ovako. Ne zato što znam, zato što odlično. Oni su sve rejane. Ja sumnjam da su oni duševni bolesnici. Oni su sve rejane. Struktura, sistem, smatra da određena kategorizacija nečega mi smatramo kao otpad ili duševni bolesnici. I mi utrpamo to ovde. Sam siguran da tu ima fenomenalnih umetnika, genijalnih ologa, jako dobri. Ne mislim. Evo treba garanta. To nije dubić. Evo pošto pojavljaju ekspert. Razumem. Ne mogu vama da odgovorim tako. I uvek imaju ja. Evo, što se tiče duševnih bolesnika, imamo stručnjaka za to. Ja sumnjam da oni koji nisu u lazi, nisu za lazu. Hvala mnogo, moj. Ну, я думаю, что это не так.